Dobar dan. Danas imam veliko zadovoljstvo i zaista izuzetnu čast, budući da mi je u gostima inspiracija dana, kostimograf, poznati jedna potpuno onako harizmatična dama, princeza mašte, kako bi to rekao, je li Zoran Hristić, moja draga gošća Angelina Atlagić. Angelina, dobrodošla. Hvala. Kako si mi? Dobro, uglavnom. Vratila si se sa puta, spremaš se na novo putovanje, znači kod tebe je onako večita neka gužva, stalno si u nekom pokretu, tako da smo se dugo dogovarali za ovu emisiju i zaista sam izuzetno srećna što si našla vremena za inspiracije, budući da me jako inspiriš. Zaista si jedna od žena koja me na ovoj našoj teritoriji najviše inspiriš. Imaš tu neku... jednostavno nosiš u sebi neku misteriju, tajnu, koja je danas retkost, sve nekako na izvolte, sve je, a ti si zaista žena koja nosi, koja ima tu jednu specifičnu dimenziju te misterije i tajne i hvala ti na tome, zaista. Hvala i tebi što si me pozvala. Kao mala, ja ću sad ono o detinjstvu, iako znaš da ovo nije emisija faktografska i ja imam neki drugi fazon, ali kao mala si počela da crtaš je tako na pesku i to su tvoji neki početci, da tako kažem. I napravila si tatin portret, koliko se sećam, negde sam da li pročitala i Bog zna kako su te nahvalili, verovatno s punim pravom. I zapravo tada kreće taj neki tvoj umetnički put. Da, pa to je baš od samog detinjstva, to je neka potreba da se na taj način izrazim, a pogotovo kada sam dobila i takvu podršku roditelje i uopšte divljenje prijatelja, komšiluka i tako. To svakom detetu prija i verovatno se onda u tom pravcu i razvija. Tako da je to krenulo tako, pa i u školi bilo vrlo slično. Čovjek je zapažen da je moj talent i svi su se skupili da gledaju i naravno to me uvijek inspirisalo. I da nastavim, ali sve jedno, i čak kad niko nije gledao, ja sam nastavljala da crtam. Ali je zanimljivo da niko od mene nije očekivao da upišem fakultet primenjenih umetnosti ili bilo što u vezi sa crtanjem. To je za sve bilo veliko iznenađenje. Osim za mene, naravno. Osim za tebe. Radila si portrete baka ili tako. Sećaš šta si se crtala na tom pesku? Pa ne, kasnije sam prešla ipak na razne druge tehnike. Da, mene ovo zanima ona iskra, taj početak, to insistiram na tome. To je bilo prvi crtež je bio u pesku, a dalje sam ipak ovdje imala blok i boje, akvarel, vaš i tako malo sam gledala kako rade ovi drugi umetnici i tako odmah sam to kopirala, tako da sam počela da radim u nekom stilu naive, jer je moja baka imala tako jednu romantičnu kućicu sa cvećem i onda mi je to bilo zanimljivo, onda sam radila njene prijatelje, komšije, portrete i tako. Da, i bila si dete koje je prilično onako nekako okrenuto samo sebi, jer nisi se nešto pretrano družila. Ne. Imala si od uvek svoj svet. Da, mislim da je to možda svaka osoba koja se bavi umetnošću da mora da ima taj svoj svet. Mislim, možda postoje neke druge profesije umetnosti koje su ekstrovertne, ali kao introvertna osoba za mene je to bilo nekako potpuno prirodno da satima sedim sama i čak se nekad dešavalo da se roditelji i rođaci sete da me već nisu videli satima i onda kreće potraga i nalaze me na isto mesto gde su me ostavili potpuno zaokupljena u nekom svom svetu. Stalno sam nešto smišljala, pravila sam neke svoje lutke, neko svoje pozorište. Ali... Lepo. Da. A reci me, sećaš ko te prve neke inspiracije, prve osobe koja ti je izazvala nešto u tebi? Da li se sećaš možda? Pa ne, to je pre svega bilo taj svet koji me okružuje, to je... Znači ja sam jako volala prirodu, kao tako to povučeno dete koje se više samo igrala, sam volala da posmatram insekte, biljke, oblike, u stvari to posmatranje nekako kao bilo kao neko prikupljanje podataka za taj svet koji je kasnije se pojavljuje možda i u predstavama, mislim da često i u nekim predstavama se pojavi nešto iz detinjstva, recimo neki cvet koji sam ja satima posmatrala, boje i...
Da, kad kažeš boje, interesantno, u privatnom životu si vrlo svedena, uvek si u nekim svetlim tonovima, jeli u belom i sva si tako eterična. Moram evo sad da ti kažem, nisam ti rekla pre emisije, ali ja te se sećam, bila je to budva, ja mislim neka, sjetit ću se tačno, 1998. godina. Znam zato što je moja ćerka bila jako mala i tad sam je prvi put ostavila samu, nije imala ni godinu dana. Ja mislim da je bila Karolina Neuber predstava. Ja sam 98. Da. I ja imam tu sliku, znači Angeline, koja se pojavljuje onako sa u belom, potpuno nestvarna, znači davala si tom ambijentu neku nestvarnu, bajkovitu notu. I danas to nosiš isto sa sobom. Znači, interesantan je taj neki kontrast između tih svetlih tonova i tvojih kostima koji su onako dosta, jeli što kažeš, u boji i raskošni i... Pa ja, i što se predstava tiče, često imam taj svedeni kolorit, ili je crno, ili je belo, sve na mene, ali kad koristim boju, onda je koristim do kraja, da, onda je ta eksplozija boja. Angelina, zanima me sledeća stvar, kada dobiješ, znači, tekst, scenariju, kako ide proces, znači, stvaranja onoga što kostima, kako se to razvije kod tebe? Pa, početak je prvog uvek odštampa. Znači, ne mogu, ponekad čitam tekstove na ekranu, ali ne mogu iz toga ništa da uradim. I onda, u stvari, čitajući tekst, ja već pravim nekakve male crteže, zabeleške na tom tekstu. I onda ga čitam ponovo, znači, to je prvo neko informativno čitanje, onda drugi put čitam da vidim, u stvari, o čemu se tu radi. I u stvari tek možda treći put pravim te crteže i obično na poleđenju tekste ili na nekoj stranici ja tu već nešto skiciram i onda u stvari sve to zaboravim i krenem ono klasično istraživanje perioda ili već šta je razgovor sa rediteljem. I zanimljivo je da se vrlo često na kraju celog tog puta vratim na te prve skice jer one su to baš intuitivno pronalaženje rešenja. Vrlo redko me prevare te prve ideje. Znači opet intuicije. Da, i to je jeste jedan složen proces. Pogotovo čitanje teksta, za mene je to jako bitno. Jer u stvari sve što radim, radim iz samog teksta. Znači nikad nemam neku ideju pa ću ja to da upotrebim za tu predstavu. Osnovno sve, mislim da je u stvari to jako bitno i da je to smisao mog posla, da sve što pravim, proizilazi iz teksta, iz to možda iz nekih didaskalija, ako nešto napisano ili možda iz odnosa ili kad osmislim te likove, analiziram sve što je u vezi sa, ne samo sa kostimom, nego u stvari sa karakterom, sa njihovim odnosima i tako dalje. Mislim da je možda to nešto što me razlikuje i od nekih drugih, a to je što je, u stvari zaista radim tu veliku analizu. Analitično si, to sam još da kažem, veoma si analitično. I onda volim i da prisustujem probama i da vidim i glumci isto na isti način rade, ali samo oni rade neki drugi deo, ali meni je sve to bitno i mislim da je to čitanje teksta jedna od najvažnijih stvari u tom procesu kreiranja. Tu se u stvari rađa ta ideja, dalje zaista to prikupljanje podataka ili nekakve inspiracije ili razgovori sa rediteljem. I dalje oni, možda se kaže čak i neki tehnički deo, ali koji ja mislim da je isto jako bitan, a to je realizacija kostima, sami materijali, recimo za mene je materijal, izbor materijala je kao, ako tu pogrešim, sve sam pogrešila, to neće biti dobar kostim, jer u stvari u samom materijalu je i karakter te ličnosti, ona će nositi određeni materijal, ne bilo koji materijal, ne može od bilo kojeg materijala da se napravi kostim za određeni lik. Je li ima nešto ono u tom pipanju materijala, je li biraš to? Da, obavezno. To je i to, i jednostavno i kod nas obično treba šetan po prodavnicama, ali to jednostavno se oko primeti to, tu je taj kostim. Da. Tragaš, znači imaš i svoje neke delove, punktove gde nabavljaš taj materijal ili... Pa to je sad na raznim mestima, recimo ovde se traži po prodavnicama, u Nemačkoj su to katalozi, u Rusiji je dovoljno samo da se urade skice, oni traže materijale, što se meni baš ne dopada, jer baš zbog toga što ja mislim da je u stvari
A oni traže motive? Da, oni čak, recimo, tu predstavu o Ratimir koju sam radila u Bolšoju, oni uopšte nisu dozvolili da ja materijale vidim, samo treba da napišem koji je materijal i koje je boje. Da. To je taj, recimo, neki malo kruti ruski princip, gde se u stvari na skicama nalaze sve informacije, gde se stavi materijal i boje. Kada se skice predaju sa materijalom i sa bojem, oni ne prihvataju kostimografski taj projekat bez toga. I u stvari onda je nepotrebno da kostimograf traži materijal i ne, već sve na tim skicama. Da, a ti želiš da imaš upliv u što da, je normalno? Da, ja volim da su nekad stvarno i nijanse, mislim, da. Između... Ja tam bojim da toliko nijansi, da zaista samo onda pogotovo što ja mogu da procenim i kako će to biti na svetlu, kako će taj materijal izgledati na svetlu, jer često to svetlo koje u prodavnicama nije ono koje će biti na sceni. Da. To su sve detalje koje treba... Dosta je složeno, da. Ima taj deo idejni koji je isto... ima svoje neke zahteve i taj deo realizacija. I ja mislim da samo stvar koju ja ispratim od samog početka do kraja može izgledati onako kako sam zamislila. Perfekcionist. Da. Apsolutno, ono 100%. Da, mada evo sad se desilo da je uspavana lepotica rađena u Novosibirsku, znači predstava koju sam ja već radila i nisam bila u mogućnosti da putujem tamo, što je prilično daleko. I ono što sam ja videla, prilično su dobro uradili, tako da ipak može. Da. Možda verovatno ima nekih detalja, možda nešto što bih ja uradila drugačije, ali moguće je kad je nešto već tako zamišljeno, to je moguće da se prenese. I kad ti se najbolje ideje rađaju, da li možda znaš, da li je to noć, da li je to dan? Pa nema to neki, nije podeljeno. Mislim, dešava se u stvari možda ipak postoji vreme, a to je recimo pre spavanja. Vrlo često pre nego što padnem u san, nekako vrtim te filmove i nešto tu se dešava recimo pre... Pre spavanja. Pre spavanja, da. Uspavana lepotica. Eto vidiš, božanstven. I dolazilo si često i u sukobe jeli sa glumcima, pošto ti imaš svoju viziju i smatraš da to tako treba da bude, međutim glumci dešava se jeli da ne dele tvoje mišljenje, pa je bila situacija recimo sa Vojom Brajovićem u pozorišnim iluzijama, jel tako? Da, to je zanimljivo, ja ovako u životu uglavnom nemam sukobe, da. Nisam nekako svadljiva, nemam konflikte, uopšte nisam konfliktna ličnost. A ja sam tako se desilo u poslu da u stvari imam konflikte sa glumcima, sa rediteljima, sa upravom pozorišta i tako dalje. Ali verovatno je to zato što ako hoćete da istirate svoju ideju i ako ste ubeđeni da je to dobro, onda to ne može da prođe tako glatko, da bude neki konflikt. A posle sam shvatila, recimo, imala sam i često konflikte i sa, recimo, Aleksandrom Popovskim, sa rediteljem sa kojim sam dosta radila. U stvari to su bili baš tako ti kreativni, konflikti. Da, kreativni konflikti, iz kog nekako proizađeni ti neki kvalitet, tako da smo i navikli na to. I onda on... Pa to bude baš onako žestoko, ono, varničenje ili... Pa nije samo je stvarno jedno ono sučeljavanje mišljenja, da on želi jednu i da ja insistiram na tome i onda mu objašnjavam zašto ja mislim da to, on meni objašnjava zašto on misli, onda nekde nađemo neki kompromis za par dana. Da. Ali onda se desilo da radio ovdje sa jednom drugom scenografkinjom i ona mi se želi, ja uopšte nemam sad nikakav sukob. Pa to možda i nije normalno, možda ne vole svi da imaju sukob, jednostavno. To, mislim da je važno istrajati, jer ta ideja je nekako nije tako jednostavno došla da bi se tako jednostavno promenila. Inače, Jovan Ćirilov je za tebe, nekako ja kad sam pročitala tu rečenicu, zaista sam rekla, Bože, to je stvarno to, čovjek je dao pravu definiciju tebe, rekao je tiha u životu snažna umjetnost. Znači, baš po meni je pogodio genijalni Jovan koji mnogo nedostaje. Da je to ovako prilično tačno, jer se je posle toga toliko puta su ga citirali nekako u nedostatku nekog boljeg.
opisa. Pa jeste, ja stvarno ovako sam prilično, kako bi rekao, mislim baš sad neka izuzetno jaka osoba, ni fizički, ni psihički, mislim, jednostavno, i vrlo sam osetljiva i nežna, ali nekako u tom poslu se ta inspiracija, te ideje koje imam, to mi je kao nekakav štit, neki oklop koji me vozi da ja istrajem, da to izvedem do kraja i u stvari posle nekoliko puta gde sam uspela da dođem i da izvedem tu svoju ideju, videla sam da to ima smisla. Mm-hmm. I da to jednostavno, ja u stvari kad sam ubeđena da to mora tako da izgleda, onda ništa ne može da me zaustavi. Da, rekla si nekom prilikom da je Jovan čovjek koji je obeležio tvoj život. Pa bih voljela malo da se osvrnemo na Jovana koji, ja sam imala prilike da sarađujem sa njim i zaista ga smatram jednim, nepotrebno reći, ali zaista izuzetnom pojavom i jako nedostaje našoj sredini. Zaista uhvatim sebe kako, eto, tako setim se nekih situacija. Voljela bih da nešto možda, da nam kažeš možda bliže o toj vašoj saradnji ili da ga se to malo setim, bilo bi mi drago. Eto, i on se tako pojavio u mom životu, prilično nekako sa strane, ne direktno. Ja sam upoznala Jelenu Šantić, radila sam u stvari sa Mirom Erceg Fausta i sa mojom tada profesorkom Milankom Berberović. I nekako sa strane je bio Jovan, gledao je te skice, to mislim bila neka 89. I ništa posebno se nije desilo, ali kada se pojavio Slobodan Lukovski da radi pozorišne iluzije, Jovan se setio da je video neke lepe skice i preporučio me da radim tu predstavu koja mi je onda otvorila onako baš velika vrata Beogradskog pozorišta. A onda smo dalje nastavili nekako, on je uvek, znači naše prijateljstvo nije bilo tako blisko da smo se svakodnevno viđali, a nekako je uvijek bio prisutan. Kad sam radila predstavu, on je gledao, pisao kritiku. Čak sam jednom bila jako iznenađena kad je napisao da prepoznaje moje predstave, čak i kad zna, kad nije pogledao ko je radio u programu, da prepoznaje taj rukopis. Imaš prepoznatljiv? Pa on ga prepozna, ja mislim da se razlikujem od predstave do predstave, ali on je to nekako... A onda sad možda posljednjih godina, ne znam kada, u stvari od kada me je pozvao da radimo Nedozvane, njegovu prvu režiju. Da, u 73. godini, što je potpuno fascinantno. Yes. Znači, čovjek je bio debitant u 73. godini, to zaista zahteva hrabrost. Da, mislim da stvarno nije lako, mislim, da. Ipak je on u raznim oblastima bio ako vrhunski stručnjak i sad odjednom upustiti se u kreiranje, to je sasvim neka druga stvar i onda sam bila jako iznenađena kada je on pozvao mene da radim i scenu i kostim. Mm-hmm. To mi je ovako bilo baš neki veliki znak poverenja, pogotovo ako neko radi prvi put, onda stvarno želi da ima saradnike na koje može da se osloni i tako dalje. Još u tim godinama. Da. A ovako sve da stavi na jednu kartu i to je bilo jedno stvarno velika avantura rad na toj predstavi, jer smo radili u Centru za kulturnu dekontaminaciju koji nema ni scenu, ni osvjetljenja, a ni finansijske mogućnosti. Da. A Jovan je stvarno hteo da to izgleda onako svetski, da bude art deco i da sve to izgleda mnogo bolje nego što je u samom tekstu to trebalo da bude. I nije bilo lako. Mislim da mi je to čak i jedan od najvećih stresova koje sam imala. Znači ta želja da to napravim i nemogućnost da se to tamo uradi. Na kraju je stvarno bilo jako uspešno. I jako veliko iznenađenje kada je publika došla u Centar za kulturnu dekontaminaciju, gde očno viđa neki sasvim drugu estetiku. Mm-hmm. Odjednom je to što je bilo belo, sa kalama, sa nekim zlatnim ornamentima, sa nekim starim automobilom koji je bio u dvorištu i sa tim lepim kostimima. Ljudi su to doživjeli 100 puta skuplje i lepše nego što stvarno jeste. I to je u stvari bio taj neki efekt. To je kao mudeva i kočija. Da, potpuno neočekivano. Da. To nisu očekivali i onda su tu videli mnogo više nego što je bilo. Da. Mislim, taj smisao pozorišta u tome jeste da vidite i ono čega nema. Da, apsolutno. I bila je jako dobra predstava i meni se jako dopala. I on posmo radili i izle
emociju kad možem tekst i to isto bilo zanimljivo. U stvari tad od tih nepozorni smo počeli i tako više privatno se družimo i zaista mislim obično je to tako se kaže izuzetna osoba, ali zaista je nevjerovatno. Yes. On je stvarno nešto vrlo, vrlo posebno. I svakako dragocena uspomena. Da, opšte poznanstvo. Ali on je imao vrlo širok krug prijatelja, tako da yes. Jako puno ljudi ga... A sad moram da se prisetim, meni je rekao da ga ja strašno podsjećam na templare nekog. I onda mi je uvijek zvao templar, evo ga templar. Tako da je Jovan, divno što smo ga se setili večeras, baš mi je onako srce puno. Inače ti si, ja pokušala sam da napravim sve te nagrade koje si dobila, nemoj mi zamjeriti, nisam uspjela. Dobro, pa ne bih ja... Zaista si to, Angelina je toliko nagrada dobila da to nemoguće popamtiti, pogotovo za jednu plavušu. Međutim, onu nagradu koju sam zapamtila, to je čajka, jeli? Izuzetna nagrada i čoče šta reći, nego vau! Ne, imala sam tu sreću, mislim to je stvarno bilo nevjerovatno, u Rusiji pozvali su me da radim tu prvu predstavu u tom pozorištu Flamenco i ispostavilo se da je to nejako zatvoreno pozorište i da su oni uopšte bili jako iznenađeni odlukom reditelja da pozove bilo kog, jer oni su svi ista klasa, oni su svi studirali zajedno i reditelji i glumci i upravni pozorište i njihov profesor. I oni žive kao jedna porodica i poznaju se i jako su tako vezani jedne za druge i svako prisustvo neke strane osobe njih potpuno poremeti. Tako mi reditelj rekao da kad sam ja došla na tu prvu probu da sam ih potpuno poremetila, su se svi ponašali potpuno drugačije, jednostavno mi su navikli na osobe koje ne poznaju. I isto je bilo dosta dramatično, bio dramatičan rad na predstavi, ja sam mislila neke kostime, neku Bizantiju, dosta neke krute kostime kao neke kaveze sa dragim kamenjem koje je trebalo da bude kao u vazduhu, bez tkanine. Jednostavno da bude okolo, ispod su bili savremeni kostimi. To je za njih sve bilo malo preterano, malo previše i tako dalje. Oni imaju drugi neki pristup kostimima koji su onako mnogo decentniji. I ja sam uspjela to napravim, a onda se desilo to da su me za 6 mjeseci pozvali i rekli da sam nominovana za tu nagradu i da trebaju dođem u Moskvu. I to je neka u stilu kao što je, mi sad svi znamo za Oscar, ali sad već imam puno tih dodela. Meni je to bilo prvi put da sedim u publici i da čekam da li će me ovdje prozvati. Jedino što su mi glumci rekli, a to je da ne očekujem da ću dobiti, da to što sam ja došla iz inostranstva ne znači da su mi oni da li se vrlo često dešava da im neko kaže da će dobiti, ali u toku noći se to promeni. Međutim, nije se promenilo, ja sam bila potpuno onako. Da, to je ogromno uspjeh zaista. Da, jer to je stvarno, ja mislim da je to na nivou da li Moskve ili Rusije, da se sretim. Sjajno. Kako doživljavaš Rusiju, uopšte taj njihov senzibilitet? Da li je to nešto što je tebi blisko? Pa Rusija je vrlo posebna, ne znam baš da li to, nije to nama tako blisko, mi smo različiti, mnogi misle da smo mi slovenski narod i da smo slični, ali nismo slični, Rusi su isto vrlo precizni, tačni, oni imaju tu jako izraženu hijerarhiju, znači tu se sve zna ko šta radi, ko s kim razgovara i tako dalje. Imaju li disciplinu? Da, veliku, imaju disciplinu, ali imaju neki njihov ruski sistem koji mi isto teško možemo savladati. Znači, ne ide sve onako kako mi mislimo, oni imaju neki njihov sistem i nije tako jednostavno. Mislim da je rad u Rusiji jedan teži. Naravno, ima divnih stvari, ono što mene fascinira, to su ti divni glumci, a ono što me fascinira to je da nema limita za budžet. To je stvarno fascinantno. To je naša. Ako ja pitam koliki je budžet, on me gledi zapadnje. Kaže, pa tvoja uloga je da kreiraš, a ne da računaš. Tako da već za tu prvu predstavu, kada sam ja smislila te kostime, naravno, meni je to pozorište delovalo dosta ovako siromašno i da oni nemaju novac. I onda je stigao taj predračun i kao sam videla malo zabrinuta lica, onda sam pitala o čemu se radi. On rekao, pa malo su skupi kostime, kao pitam, pa koliko, pa ne znam, $2000. Pa dobro, pa to nije tako skupo za 6 kostima. Pa
kaže, ne, to je za jedan kostim. 2000 dolara. Zaista. Mogu ja da smanjim nešto, mogu da, nešto. Da. Znači, ne, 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 nikako. Mm-hmm. Jako se poštuje ta ideja i to, to je nekako neobično i to stvarno na zapadu nije tako. U Rusiji još uvijek postoji ta neka... Imaju prosto neki onako religijski osjećaj prema kulturi, ja bi to da, tako i prema umetnicima je onako prijatno je malo biti negde gde vas ono poštuju više nego na drugim. Kako da nije? I uopšte zato što mislim da umetnik, njemu, svakom umetniku je potrebna ta vrsta ne samo poštovanja, nego uvažavanja njegove ideje, jer ako se ta ideja stalno malo okrenje, na kraju to nije to. Mm-hmm. I ovaj, ta predstava koju sam radila, to je za svih ovih godina koliko se bavim kostimom, znači da je 100% realizovano ono što sam ja zamislila, a to potrebno se nikada do tada nije desilo. Čak ja imam i taj problem da ja često kod nas na skice moram da stavim mnogo više detalja da bi od toga dobila recimo pola. A kod njih je bukvalno od svaka tačka koja se nalazi na crtežu se prenosi na kostim. Što je to tako pedantno? Da, apsolutno. Ja sam čak za te kostime, pošto su bile vizantijske tunike koje su imale neka polja i kada crtam, što neki deo se ne docrta zato što crtež izgleda bolje i tu je bilo nekoliko praznih mesta. I onda je bio završen kostim i ja sam videla to i pitala zašto je ovo prazno. Oni su mi pokazali crtež jer je to bukvalno kao fotokopija. Božanstvena stvar. Da, nevjerovatno. A inače insistiraš da sve bude tako pedantno, ne znam, negde sam isto videla da si se bunila zbog jednog džepa koji nije bio na odgovarajućem mestu. Da, to su po polski setio tog džepa, ali zaista džep zaista mora biti na tom mestu na kom se nalazi. Postoje stvari koje su nekako... prosto je tako. Moraju da budu na pravom mestu, znači ja nisam tražila džep da bude na nekom... Da. Ali da, volim da svaka stvar bude na... na svom mestu, da je onako taj, mislim da je u toj proporciji, u skladu. Harmonija, ne? Da. Da, pa to je, mala je ove razlika između milimetar deli od nekog genijalnog crteža i nekog potpuno besedza. Da. Male. Da li misliš da odelo čini čovek? Ja mislim. I otvoreno to pa kažem. Odelo govori puno o čoveku. Da li počini? Počini ga time što on jeste. Da. Ono što je meni zanimljivo da posmatram kako se ljudi oblače, jer to je u stvari neka njihova lična karta. Skeniraš čovek. Da, skeniram, ali ne po tome da li je on obučen po nekim pravilima. Da. Znači u stvari to šta to priča o njemu, da. A sve nešto. Negde si rekla da po cipelama prepoznaš čovek. Dajte mi cipelu i reći ću mu koji šta. Da. Tu se najviše možda vidi karakter, ovom prugom možda može da se zabašuje ili da bude neka čekaj, greška. Čekaj, kao da pogledam ovo. Razmišljala sam šta, koje ću cipele, šta ću i jao, kao dolazi mi Angelina. Bitne su cipele, nema zezanje sa tim. Pa za kreiranje nekog lika u pozorištu obuće je vrlo bitno, ono će baš onako daje karakter, tu se nekako završava u današnje vreme, možda nema toliko šešira ili tako, ali obuće je baš onako karakter. A koja ti je omiljena epoha? Pa nemam baš omiljenu epohu. Nemaš? Pa ne znam, evo 20. vek, onim 50. Diore, pretpostavljam. Da. Eleganciju. Da, te volim 18. vek, 16. vek. A što se dizajnera tiče, imaš li nekog svog favorita? Moram to da te pitam, jer stvarno me zanima. Da, pa recimo, jako sam volila Galijana, dok je radio. Da. Radi i dalje, ali ne pod svojim imenom. Ali mislim da on izuzetno, to je stvarno jedna takva kreativnost i takav talent. I jeste apsolutni genij po meni. Da, i kao Aleksandar McQueen, da. To je isto nešto. Da. To, i dvojica su, mislim, ja to već ne sve u modu, to mislim da je, pošto su sad te McQueenove izložbe i aktualne, to je umetnost. To nije moda, da upravo ste umetnost. Da, to nije moda, to nisu stvari koje se nose, to je jednostavno nešto što je kroz odeću jedan umetnički... U suštini kad pogledaš mašta je ono što je najbitnije. Da. Sad kad govorimo o Galijanu, njegova mašta je fascinantna. Da. Kao McQueenovan, to je nešto jedinstveno.
Da. Ne znam, zaista ko bi mogao, evo razmišljam sad, ko bi mogao da im tu pari od ovih savrnih dizajna. Pa, Gotije je isto. Gotije je, ja sam se malo da to više, da. Baš modern i odevan. A ovo je stvarno nešto što je, da. Mislim, naravno, sviđa mi se. Znaš što je zamišljeno? Zamišljam sad dok pričamo, imam takvu sliku, volilo bi da sam neki reditelj i da ovaj, pravim, snimam Lepoticu i zveri ili da imam neku pozorišnu predstavu i znaš koga bi angažovala za kostime, naravno tebe. Ne znam, stvarno to za Lepoticu i zver, to mi je ona kao Angelina, mislim da bi kostimi bili wow. Ti si ustavan u Lepoticu, to, ti kostimi su bili stvarno fascinanti. Da, ja jako volim da radim i bajkovite kostime i to. Stavili malo taj pah, ali mislim da sam posle dosta uspešno radila i neke druge stvari koje su potpuno različite. Da. Recimo baš i sa... A kako si se... Popskim, radili sam neke tako dosta mračne tekstove i teške. I to naravno da radim scenu i kostim, onda imam neki drugi pristup. To mi se dopalo da mogu i da se promenu. U stvari nekad mi dosade sve te divne haljine pršave i svile, onda bi radila nešto sasvim drugo. Znaš, no, što me zanime, to sam baš razmišljala i baš sam rekla sebi, pitaću te, kako si se recimo u buretu baruta opredelila za potpuno nešto drugo, jel tako? Mm-hmm. Trebalo je da bude jedno vreme, epoha, ti si se... Da, to trebalo da bude potpuno savremeno. To trebalo da bude savremeno, hiperrealistički. Pa ja mislim da je to nekako... To se pripisuje meni, ali Unkovski je to hteo. On je reditelj koji tako ima vrlo za mene dobar pristup, saradnji. Znači, on otvara stvari, on nikada ne nameće, on nikada ne traži od kostimografa da uradi ovako ili onako, ni od scenografa. On samo otvara prozore, vrata u neka nova. Tako da je o tim se to bila njegova ideja da mi to radimo. To sad pripisuje meni, ali ja mislim da je bila njegova ideja. Jer on u stvari počeo sa nekim citatima iz filmova, iz pentarečkih priča i onda je to polako se razvijalo kroz predstavu. A onda kako sam ja videla to šta on želi, onda sam rekla pa da, možemo sve da stavimo u neko vreme koje je neko vreme savremeno, recimo neke 40. Znači ovo se dosta razlikuje od 20. I 40. je već nešto što može i da bude i danas. Onda smo oboje tako odlučili, ja sam to tako uradila i onda odjednom na kostumskoj probi su glumci pomislili da će to da upropasti predstavu jer je tekst zaista realističan, dešava se 90-ih, oni su mislili da trebaju trenerke, kako se to će nosilo u to vreme, a meni se činilo da nema potrebe da u stvari ponavljamo istu priču i odećom. Ne mora to da bude tako u toj vezi. Nekad treba, ali recimo za tu predstavu mislim da je na kraju se i ispostavilo da zaista predstava je malo univerzalnija da. Od tog vremena oko. Da. Zato što ja sam nekako to doživjela kao dosta hrabru odluku, znaš, dosta onako, to je u stvari vrsta eksperimenta na neki način. Da, ali ja... Koji uspeo čovjeku. Ja to tada nisam tako doživljavala, sam nekako navikla, imala ne znam, koja je to neka 95. radeći sa Unkovskim, već ne znam, 5 godina, nekako smo navikli da to kao što je moja ideja, to je nešto što ide dalje, znači nije bilo mnogo razgovora, idemo u stvari. Po to je neka intuicija, jednostavno ja sam intuitivno osjetila, on je intuitivno osjetio i onda smo to krenuli u to. Izgurali. Sjajno, to mi je onako inspirativno veoma, moram da priznam. Pa jeste, najveće da ja u poslu se osjetim na intuiciju. Da, pa vidiš tačno, to sam i pretpostavila. Zanima me, da li si hedonist? Pa mislim da da. Da. Šta je za tebe onako hedonizam u pravom smislu? Pa ne znam, za mene je hedonizam uopšte uživanje u životu, u lepim stvarima, volim lepe stvari, volim odeće. Ma baš me čudi, baš sam se iznenadila. Da, volim lepa mesta, volim... Da. Pre svega volim prirodu, znači volim jako zanimljiva mesta gde je priroda zanimljiva. A onda volim i da tu
lep smeštaj i neki lep pogled i neko lepo piće uz to. To sam ti već rekla, ti me hraniš, prosto moj duh hraniš. Pogotovo si hranila zimu, to jest još traje ova zima, ono, kad je bio mraz i tako dalje, ja odem i pogledam na Instagramu Angelinine fotke i odmah mi toplo oko srca. Ti to tako kadriraš, to su takvi predeli, voliš egzotične predele, voliš egzotične zemlje i to te onako napaja duševno, tako? Pa da, ja ne znam sad šta je to egzotika, šta se podrazumeva. Pa jednostavno neuobičajena mesta, ne ideš sad nešto, ideš naravno i po Evropi, ali odlaziš u Aziju, odlaziš u Latinsku Ameriku, Južnu Ameriku, jeli, mislim, da, to je malo. Da, meni je i Crna Gora isto velika inspiracija, egzotika, zato možda neka od najljepših fotografija, čini mi se da sam napravila tamo. Da. Pa moram priznati, više sam nekako naklonjena ovim drugima, ako smem da budem iskrena. Naravno. Da. Divne su stvari. Kako se, šta najviše voliš tamo da radiš? Kako se opuštaš? Pa volim dosta da se krećem. Znači, ne volim pošto sam na jednom mjestu, volim da se krećem. I oduševljavam me zato što sam telefon može da bude i fotoaparat. I što to odmah može nekako da se podeli, recimo, to mi je zanimljivo. To je mnogo lepše nego nekada kada su se stavljali filmovi pa se čeka i tako da ne vidim baš neko veliko zadovoljstvo u tome da postoje ograničen broj snimaka i tako. Ali najčešće to radim u trenutku i ako pokušam nekada nešto fotografišem specijalno, to mi ne uspeva. Znači to je jednostavno nešto u trenutku vidim, fotografišem i to je to. Da. To su baš tako uhvaćeni trenuci. Trenuci, momenti, time što bi se radi. I vrlo spontane, znači sve što je namešteno, to ne funkcioniše kod me. A volio bi da mi kažeš, da podeliš sa nama koje je to mesto koje te je posebno onako inspirisalo i u potpunosti onako oduševilo. Pa, ja sam imala priliku da sa svojim suprugom putujem na mesta na koje ne bih sama putovala nikada. Znači, to su i neki udaljeni krajevi i neka mesta. Često nisam ni čula uopšte za te zemlje i da postoje. Nisam baš tako upoznata sa geografijom svih kontinenta. Tako da smo često išli negdje, kažem, idemo negdje, ne znam gde. Išla si, izvini što te prekidam, i u mesta za koje ne znaš, nisi znala da postoje. Ne, nisam znala. Fenomenalno. Evo, moram ovako da priznam. Jel to ono kao, ajde biramo, pa ovako. Ne, on je sve to znao, a ja nisam znala, recimo sam mislila da je Svaziland, da je to nešto kao, da to ne postoji, nego je tako. Da. Zvarno postoji. Da. I tako, ali od svih tih mjesta, ono što je meni bilo najveće iznenađenje, to je, isto nisam znala da postoji, zove se Svalbard, to je znači nešto najsevernije gde može da se ode do Severnog pola, a gde ima naselje, odnosno gde žive ljudi, doduše to su tri ulice, ali žive ljudi. Tri ulice, tako malo. Da, tri ulice, 2000 ljudi živi i 3000 velih medveda. Wow. Koji su zaštićeni. Da, zaštićeni kao bele medvede. Da. Wow. I tražila sam na karti gde se to nalazi, mislim da je neka 4 sata avionom od Osla. I prilično sam bila i uplašena zato što je prilično je daleko i tu su te vremenske prilike, ne zna se kada će da avion poleti, da li će moći da se vrati i tako dalje, ali tamo me zaista oduševila priroda. To su takvi pejzaže koji izgledaju kao da su sa druge planete. Trebalo bi video neke zapise da praviš pa da deliš sa nama, ja bih uživala. Da. To je zaista. Tu je nekako priroda u stilu minimalizma i zaista sve delo. I neko izuzetno svetlo, tako da nije bilo neke velike mudrosti napraviti dobru fotografiju. Čak i temperature je mnogo hladne. Da, mi smo išli tamo u septembru, a to je recimo kraj leta, neka jesen, tako da su isto boje bile divne, to su boje neke onako narandžasta.
trava sa crnim planinama koje su samo ovako malo pokrivene snegom koji je pao te noći, ali predri su zaista nevjerovatni. Ja sam bila popolno uzbuđena kad otvorim oči i pogledam kroz prozor, svače bi otrežilo nešto, ovaj, nešto novo. Da, baš. Beli medvedi su mi bili najmanje interesantni, ali su mnogo zanimljivije ovaj, te planine i ti glečeri i to što se recimo u roku od par minuta od sunca reći da veje sneg. Bož. Da, i sve se promeni, promene se boje. Stvarno zvuči ovako. Da. Potpuno nevjerovatno. E, reci mi, gde su najljepši ljudi? Najljepši ljudi? Pa ne znam. Ajmo, pada mi na pamet, možda su najljepši tamo gde su najviše nasmejani, a to je ovaj država koja se zove Vanuatu. I bila je neke 2006. proglašena kao najsrećnija zemlja na svetu. Ne znam kako to mere, ali to postoji svake godine, oni su bili 2006. Ja sam bila tamo, možda neke 2007. I mislim da je taj osmeh nešto što... Verovatno su veoma siromašni. Ono lepo izgleda. Pa ne znam da li su siromašni, zato što je ovaj... to je relativan pojam koji je siromašan, ako merimo ovim našim materialističkim stvarima, onda su siromašni, ali... Da, znaš ono za Kubance kao ima platu 10 dolara, osmeh ono, od milijon dolara. Da, u tom smislu mislim. Bila sam na Kubi i tamo mi se isto jako dopalo. Da, to mi je želje da odmah priznati. Da, Kuba mi se jako dopalo, to je stvarno izuzetno mesto. I tamo sam zaista i doživjela nekakvu svoju transformaciju, baš zbog te radosti koju sam, što sam probala nekih mjeseca, ono da sam imala vremena da to nekako primim. Čini mi se za kraće vreme da to ne bih uspjela. Ja zato volim da ostajem duže, volim da ostajem tako, prilike minimum mjesec dana, zato što mislim da je nemoguće da se primi sve to, to je sve drugačije. Da, to je toliko impresija da stvarno... Da, prvo je klimatski šok, pa kulturološki šok, naročito na Kubi, gde je vrlo, vrlo specifična. Ja, znaš što me zanima po pitanju ishrane, na primjer kad menjaš te ovaj, jeli klimu i sve, ti se odrazi to možda na ili imaš neku problematiku ili... Ne. To je jako zanimljivo. Stvarno zanimljivo. Zanimljivo da apsolutno nikada nisam imala nikakve probleme. Ja odem u Grčku i kao ja već ne znam nešto mirisi, znaš, ali u Tursku isto da neko koji obožavam koji je super meni, ali nešto mi se tu, a kamoli da odem negde dalje. Da, pa to je zanimljivo. Ja isto ovdje imam mnogo više problema. Stvarno? Da, nego tamo. Da, pa prvo, mislim da je tamo i malo prirodnija hrana, znači mnogo više tog nekog svežeg voća, povrća. U drugim tropskim zemljama sve mora da bude vrlo trenutno spremljeno, znači tamo se ništa ne ostavlja za kasnije jer je jako toplo. Tako da oni jako vode računa o tome. Mislim da sam baš sam divno jela na Kubi. Na koša si jela? Pa da, uglavnom sam jela tako mango, papaju. A što je inače voliš? Koje ti je omiljeno jelo? Pa ja volim gotovo sve. Ili imaš neki baš specijalitet, nešto što ti onako favori? Ne, ništa posebno. Da. Volim baš tu neku znamo zdravu hranu. Pošto je tako i izgledaš tako kao da se zdravo hraniš skroz. Da. Znači ipak treba jesti zdravu hranu. Da, volim svežu zdravu hranu. Da se skreneš i ti. Ja li nešto, da. To je moj tajni hobi. Jel, ajde otkrivo malo. Niko mi ne vjeruje. Pa da, što to spremiš? Pa teško mogu da kažem što spremam, zato što izmišljam ja. Znači ja ne spremam ništa po receptima, doduše imam jedan kuvar sve kuhinje sveta, tako da se tu malo inspirišem. Ti si tu kreativna. Pa kuvan je jako kreativna stvar. Onda sam ja potpuno nekreativna. Onda sam ja. Da, kuvan je izuzetno kreativno i to je baš... Znači, spremaš ti tu svašta nešto? Da, svašta, da, pravimo. Možda spremam ribu. Praviš večere za prijatelje i tako, kupljenje, da. I konzumiraš i vino ili si i tu healthy, ono. Pa
Kao vino, hedonist, tačno, da. Ja mislim da je vino vrlo zdravo. Sad sam se setila. To je hrana, to nije ono. Da, setila sam se, svoje vremena bilo na fejsu neka fotka kao ono, živim zdravo, pijem jednu čašu vina dnevno, ono, znaš, bakute neka sa čašom, otprilike ovih dimenzija, kao pije jednu čašu dnevno, mislim. Šta više voliš, crno ili belo vino? Crno. Da. Da, imaš i neki onako omiljeno vino, omiljeno belo. Ne. Moram to sve da te pitam, zato što si žena koja tajno zna i želim da izvučem iz tebe sve te fine, onako, znaš, stvari koje činje život lepše. Pa eto, znači, hedonizam. Hedonizam ipak preovlađuje. Iako se ne očekuje, znači, kuvam, da pijem vino. Da, ne, ovo sa kuvanjem sam iznenadila, iskreno. Mada sam malo, ja sam pripremala se, naravno, za emisiju i videla sam negde da si izjavila da voliš zapravo da kuvaš i da te to negde i relaksira, ili tako? Da, pa to je baš relaksirajuće. Pogotovo ako nije obaveza, ako je zaista vam kao padne mi na pamet, sad ću da napravim to. Da. I onda uglavnom smišljam. Moram da te pitam, primetila sam da voliš ešarpe i koji je po tebi, pravo si osoba za to pitanje, neizostavni deo garderobe koji žena treba da ima, na primjer, na čemu ne treba da žali novac? Pa uopšte ne treba da ga žali. Kao prilagoću da nešto navim, sviđa mi se ovaj odgovor, pravo. Ali on, recimo, je neki deo, nešto što je stvarno, ono, forever. Sve treba da bude kvalitetno. Bravo, Angelina. Ne mora da bude preskupo, ali mora da bude kvalitetno. Moram priznati, totalno sam ostala bez teksta. Ovo mi se redko dešava, dragi gledalci. Ostavila si me bez teksta, potpuno, bravo. Pa dobro, obično kažu kao obuće i tako dalje, ja mislim da apsolutno sve mora. Sve, bravo na to. Ej, moj, znaš što, osvojit ću ja to da ti kažem. Ne znam koliko će okolina da bude sreća zbog toga, ali sviđa mi se ta ideja. Kaži mi, molim te, koja je najharizmatičnija ličnost koju si upoznala? Eto, to mi interesuje. Pa ne znam, razne harizmatične ličnosti. Ali neko ko te je baš ostavio onako paf? Pa nema baš neko ko nema. Pa. Mislim da su tako menjale. Ja sam vrlo zainteresovana, volim da se družim i tako. Često me oduševljavaju razne ljudi, ali ne mogu sad da se setim baš nekog posebno, tako ti je... Takav utisak, da. Dobro, ništa. Ne znam da li znaš, na kraju moje emisije postoji Žanin upitnik, znači u kom ti postavim neka pitanca, eto ko si raspoložen da odgovoriš. Tebi moje prvo pitanje bilo, s kim bi Angelina otišla na večeru? Od istorijske ličnosti. Od istorijske ličnosti? Ne znam, može da bude i glumac, može da bude i, ne znam, književnik, slikar. Ja nemam ne bih mogli da povedem na to večerno. Pogotovo ne iz istorije, vrlo retko mogu da kažem za nekog iz istorije, da li bih volala da poznam. Tako da sam istorija je istorija. A na večer idem uglavnom sa svojim prijateljima. Ja bih povedala Romana Polanskog, na primjer. Da, ja nemam tu vrstu interesovanja, pogotovo ne da upoznajem umetnike lično. Yeah. Da, ja mnogo više volim... Dosta ti umetnik. Ne da mi je umetnik, ja već volim dela umetnika da upoznajem. Recimo, nikad nemam potrebu da upoznam pisca, dovoljno mi je da pročitam knjigu ili roman, jer često se čovjek i razočara. Da, to je šliko delo, da. Da, to su obični ljudi i ja često projektujemo. Neke naše fantazije i onda si ispostavila da to nije tako. Ti kao da si vidovita, pošto sam htjela da te pitam koja ti je omiljena knjiga i koju si knjigu posljednje pročitala. Pa to je isto ovako dosta jedno intimno pitanje. Pa ne vidim da je baš knjiga intimno pitanje. Za mene jeste. Jeste? Da. Ti si baš onako
Pa ne možemo samo o kostimima, izvini mi se. Pa dobro, ja sam, ti si rekla u početku da sam vrlo misteriozna. Jes, znači nećeš mi otkriš ni pisce. Da, pa možda zbog gledalca, znaš da. Da, pa znam, ljudi pitaju da preporučim šta čitaš, nešto, šta gledaš, da. ne, to je vrlo, za mene je to vrlo intimno. I to je intimno. Da. Čekaj, što onda, čekaj, moramo da Žanina upitnik potpuno mora da se, ajde, Žana, razmišlji, šta je to što nije toliko intimno, pa znaš što, Žanin upitnik je intiman, onda ne vredi da ti postoji ni jedno pitanje. Pa da. Sve kad bolje razmislim, nekako intimno, onda da, da. Ostavit ćemo to onda po strani. Da, ostaće misterija. Ostaćeš misterija do kraja, draga moja. A meni je drago malo, znaš, da ostaneš misterija. Pa dobro, ja mislim da sam dosta ispričala. Jesi, baš ti dosta ispričala i baš sam ti zahvalna, pošto znam koliko si zauzeta i koliko putuješ i stvarno ti mnogo hvala što si našla vremena za moju emisiju, to je za mene veliki kompliment. I za mene da budem kod tebe u emisiji. Hvala ti. Hoću još samo ovo da te pitam, koji su ti sledeći planovi? Pa, prva premijera je u Ljubljani, Simfonija tužna pesama, to je jedna predstava koju smo radili u Berlinu 2010. Reditelj bio Tomaš Pandur, koreograf Ronald Savković. I kako se to sve desilo iznenada i krajnje neočekivano, sada se ta predstava iz Berlina premešta u Ljubljanu, tako da će negde u aprilu biti ta premijera. A onda je sledeća premijera, mislim, Romeo i Julija u Berlinu. Balet koji sam takođe već radila u Peterburgu, sada se radi u Berlinu. I nešto što treba počnem da radim u Rusiji, ali još ne znam tačno šta. Odnosno nekoliko naslova je u kombinaciji, tako da će to... E, pa lepo. Dosta onako ima toga, očigledno, što me ne čudi. Hvala ti puno još jednom što si bila moja gošća. Želim ti sve najbolje i naravno želim da uživam i dalje u tom radu. Hvala i tebi. Hvala. Ovo su bile još jedne inspiracije. Hvala vam što ste nas pratili. Prijatno.